pozdrav svima ljudi, evo nas još jednom Minecraft preživljavanju. Ovo je prva epizoda na kanalu Srpski Gamer, tako da počnemo. Ajmo da uzmemo ovaj bož čest. Tijelo drveta, jabuke i 3 krampa. Sve ću uzeti, dobro će doći. Ovaj čest i ove baklje. Vidio da sam tu dole krave, to su dobro. Evo malo kao u svakom preživljavanju da sečemo drva. Može rukom. Da imamo toliko da napravimo mač, tako te stvari. Ajmo samo ovoćemo pa ćemo da pravimo neko sklonište. Ne znam da ima ovaca. Nećemo trčati. Sve da ima ovaca. Igram na 4 čanka zbog lagovanja, da znate. Mnogo mi je laguje na 8 čanka, može i na 4. Ajmo malo potrčati na veze. Ovdje ona svud šuma. Nemo vas. Pumpkin. Odmah na početku pumpkin. To će biti dobro. Možda ću da... ili hovce, možda ću da ubacim neku teksturu. Ne verite se. Pa bit će ovo dobro preživljanje. Ajmo ove pumpkine da se kupimo. I ove krave posjedujemo. No, bit će i FIFA i svačega će biti. Posebno Minecraft preživljavanja. Počnu malo hrane da ne bi umrli. Koža, to će nam dobro doći. Ovo su gore, imamo tačno 3 komada. Koliko imamo mesa? 6 komada, nije nešto mnogo. U stvari i od ovaca dobijemo meso, ali malo manje hrane. Ajmo dobijemo ovce. Idemo na vezi 1.8, pa se neće da nećete zamjeriti ako malo laguje. A inače izašla je 1.8.5 verzija i nju imam. Ne znam da li da snimam, da prebacim preživljanje na 1.8.5. Vidjet ćemo. Ajmo da ubijemo sve ovce pa se vidimo. I ovo je prvo. Sad idemo da skupimo malo kamena. Za peticu i tako te stvari. Mač, kramp i sad ću opata sekiru za jedno 7 epizoda ćemo biti ukupani, pa ćemo posle praviti neku veliku kuću. Tih 7 epizoda ćemo skupljati dosta drva. Ja sam već isplanirao kako će da bude. Biće baš velika. Treba će nam nakon 10 steka 2 različita drveta. Tako da može da... Ja nadam se da može za ovo su epizoda da sakupimo. Inače u FIFA neću, možda ću da imam sponzora, tako da ne ljutite se ako imam malo manje para. Imam moj tim sam već napravio dobar, pa sam tek sad odlučio da snimam. Tako da mislim da će vam se svidjeti.
još nije vreme da napravimo krevet. Sad bi mogli da se ukopamo. Samo mi šta je ovdje? Ovdje ima dosta kamenja. Pored moras, ugalj. To će da služi. Nas može. Inače, bit će jedan kanal u opisu videa, u deskripciji. To je kanal mog brata, šerujte ga, lajkujte mu video i gledajte ga. Naravno i nas gledajte. Sad bi mogli da već napravimo pećicu. Prvo crafting table. Vidite da mi se ruka ne pomera. Ja to ne volim i odlučio sam da promenim to. Vidite u video poboljšanje i uviđenja pogleda. I samo uzmite me. Sad, ajmo, tu će bude pećica. Ajmo meso prvo da ispečemo. Ajde u. Dosta će biti, ajde šta. I da napravimo kramp i mač. Čekaj, prvo moramo štapove. Stik. Vidite da mi je Minecraft na srpskom, ne znam da je da promenim na engleski, pišite u komentarima. Sad možemo sekiru. Ajde dve ćemo sekire. Dobro. Da, poslužit će. Evo malo da rasporedim u inventori. Jedan. To će da bude gore. To će da bude tu. To će da bude 2. To će... Ovo će 3, ovo će 4. I hrana će 5. Tako. Ako se pitate kako ja to radim, stisnite shift i broj koji hoćete. Ajmo malo da jedemo. Gladni smo. Sad ćemo da stisnemo F3 i H. Tako da vidimo koliko možemo još da trošimo. Gdje je bio i koliko? Ajde, evo. Maču skroz, pum. Nisam ovaj koristiti. Čekajte. Sad imam. Durability 16, ovo nisam trošio pa je ostao. Evo da skupimo ovaj ugalj. Još malo kamena. Treba će mi dosta kamena za kuću. Biće, evo još jednom kažem, biće dobra kuća, lepa. Evo, počeo da stavim mrak. Počeo je. Sad ćemo vreme da napravimo krevet. Samo još malo kamena. Tako, ajde da napravimo krevet. I to je došlo vreme. Imam 4 lune. Ajmo mi sve ovo meso da ispečemo ovdje. To tu i ja ćemo to. Sad, krevet, ajmo ovdje ćemo se prvo noć. Nije lepo pala noć. Sad, neće. Možda sam do šporeta. Da. Tako. Gledamo zalazak sunca, a vidite u inverzija.com je podignuto gore. I šta imamo više da pričamo, to bi bio to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!